Građani Šapca već drugu godinu za redom aktivno učestvuju u kreiranju životne sredine u svom neposrednom okruženju, sada još masovnije nego lane. Drago mi je, građani su pokazali izuzetnu svesnost, pokazali su da razumeju značaj ove inicijative i da su rešili da oni sami odlučuju o svom životu i načinu kako će živeti. Ja se zaista nadam da ćemo u roku od dan ili dva izaći sa konačnim rezultatima, koje su ideje one koje su najzastupljenije i naravno koje i zakonski potpadaju pod nekakve ingerencije grada. Do kraja nedelje ćemo izaći sa zvaničnom listom. Od ponedeljka 7. do nedelje 20. novembra trajaće glasanje za ideje. Ja pozivam sve građane da se u ovom drugom delu ciklusa glasanju za ideje koje će ući definitivno u gradski budžet, da se uključe, da na svim mestima na kojima smo inače bili sa štandovima ponovo nas posete, da zaokruže predlog za koji smatraju da je najkvalitetniji. U ovom projektu koji grad Šabac provodi u saradnji sa Birnom i Naledom učestvuje i civilni sektor i udruženja građana poput invalida rada i paraplegičara. Ja ću da kažem nešto ispred mene i mojih ostalih kolega, da smo na prvu loptu zadovoljni pristignim predlozima. Sada ulazimo u deo izbora čitanja svih predloga i razvrstavanja. Tako da nakon današnjih dana i kad objavimo šta je sve prošlo kao predlog, naravno uz onaj postojeći kriterijum da predlozi koji budu prihvaćeni moraju da budu pod ingerencijom lokalne uprave. Svi oni koji su pod ingerencijom Republike nisu. Kada komisija do kraja nedelje objavi zvaničnu listu, građani će ponovo glasati, ovoga puta od 7. do 20. novembra, za konkretne ideje. Ono što dobije najviše glasova bit će realizovano u narednih godinu dana.